Да ли да аплодирам? Па и можете, как хочете. Не делайте жалостно. Моли? Не делайте жалостно. Како да делим жалостно кога сум поносен? Па зашто сум поносно радио и као играч и као функционер, така да чиста ми е савест и што најбитнее мирно спавам и могу да се појавим било где у јавности пред било ким и да га погледам у очи да искрено попричам. А зашто се нисте извинили кога сте било варто? Затоа што имам карактер, затоа што сум тако васпитан, затоа што сум штитио мој спортски сектор за кој сам одговарал. Мислим да можете разумете да овај, пошто сам чуо да су биле неке изјаве које нису баш овај биле тачне, волео мало да одмарим па да сутра на миру попричамо. Пошто имам још нешто да кажем. Оно што нас највише изненадило јесте да је господин Милијовичић рекао да сте ви тражили да се смени господин Станојић ноћ пред онај управни одбор летос који се веќе. Па баш такви ствари ќе да преноћим па ћемо причати на миру сутра. Jer Srbija je zaslužila da bude, pogotovo crno-bjela Srbija, da bude upoznata sa svim dešavanjem u Partizanu. Hvala vam. Hvala vam.